Pa mi što se tiče budžeta uvek postavimo dobre osnove za razvoj. Tako je bilo i na kraju 2015. gledajući 2016. Pogotovo što nam se budžet u 2015. ostvario sa 101,2%. Ali sa druge strane, 2016. godina je bila izborna godina, godina u kojoj smo imali očekivanja mnogih stranaka i mnogih pojedinaca da je konačno kraj lokalne vlasti koju vodi koalicija za Pirot, da će sad raditi ovo, da će raditi ono, da će na talasu i na nekom vrhuncu moći ljudi iz Beograda uspostaviti novi režim i krenuli su to i mnoge ružne priče o možda tome kako će se nekim svetiti, tako da je bila dosta turbulentna, već na početku. Sa druge strane, pridodati su i republički izbori, što je pojačalo neke tenzije, a mi smo ipak trebali da radimo tokom cele 2016. godine na ostvarivanju svojih planova koji smo zacrtali na kraju 2015. I mislim da smo kao i u prethodna tri izborna ciklusa uspeli da pomirimo te teškoće na koje smo nailazili u toku izbora, te izborne strasti i redovne aktivnosti na polju održavanja javno-komunalnog sektora u onakvom stanju kako Pirotčani zaslužuju. Posle toga, kada su već bili izbori i kada se u Pirotu nije dogodilo nikakvo iznenađenje, a za mene jeste iznenađenje da neko četiri puta u Pirotu pobedi, jer sam više puta rekao da je jednom pobediti teško, dva, tri puta gotovo nemoguće, a kamoli četiri, došlo je do formiranja nove i vlade Srbije i nove lokalne samouprave, a ponovo smo sve trebali da radimo kao da ništa nije bilo i da normalno teku poslovi u javno-komunalnom sektoru i ustanovama kulture i u sportu i svud. I da normalno pratite realizaciju budžeta i da na sve strane stignete. Ja mislim da smo i to uspešno uradili i da smo ušli tamo negde u oktobar ove godine i sa rebalansom koji je dodao dosta više para na investicije i sa redovnim aktivnostima, a onda smo jurili neke rokove da sve završimo i da sve građevinske radove uradimo do kraja građevinske sezone. U mnogome smo uspeli, postoje dva posla koja nismo, to je završetak kružnog toka i Save Kovačevića, to su neki poslovi koji utiču na život i vide ih ljudi svakodnevno, i dva koja, jedan nismo počeli, jedan nismo završili, ali ne utiče toliko na svakodnevni rad ljudi, to je saobraćajnica 1 koja spaja ulicu Nikole Pašića i budući koridor 10 i u naselju Češalj nismo treći parking počeli da radimo, ali sve ćemo to završiti na proleće. Samo sam hteo da kažem šta smo sve imali, preko 50 gradilišta, blizu 300 miliona dinara investicija, mnogo događaja sitnih i mnogo događaja raznovrsnih i u obrazovanju i u kulturi i u sportu. I kada sve to imate na umu šta se desilo u 2016. godini i u kom ambijentu, onda zaista morate da kažete da je godina bila uspešna i da bi voleli da se takva ili slična godina ponovi i u 2017. To je bila moja poruka na Danu grada i ja i svim Pirotčancima želim da ako su imali uspešne godine, da im se te godine uspešno ponavljaju, zato sam rekao da im se ponovi 2016. A ako neko želi da se u 2017. ima više radosti i više uspeha, neka ih onda ima. To je bila moja poruka. Uvek je u sportu makar najteže ne osvojiti titulu, već je odbraniti. Vi imate titulu, simbolično kažem, u svojim rukama kada je 2016. godina. Kako ćete je braniti u 2017. Pa branit ćemo je tako što ćemo raditi kao i do sada. Mi smo mnoge krupne poslove u Pirotu završili i mnoge decenijske projekte završili. Pogledajte mostove, sagradili smo novi most na drugom ringu, novi ljubavni most u već sad prošlosti, ali on potpuno nov, rekonstruisali potpuno gazelu i potpuno novi mali most sagradili. To su više decenijski projekti. Pored toga izrađena je hala, bazen, u imovini smo, što se tiče stadiona, renoviran je omladinski stadion, mnogi drugi tereni su renovirani, mnogo je infrastrukture urađeno, nova kotlarnica je napravljena, odnosno nova energana,
nova deponija, uloženo je preko 3 miliona eura u vodovodni sistem, kilometri kanalizacije i vodovodne mreže su renovirani, dakle mi smo više decenijske poslove završili i sada ulazimo u neki novi ciklus pravljenja plana za kapitalne investicije u narednom periodu. Iz tog plana kapitalnih investicija izvući ćemo šta ćemo raditi u narednom periodu, tamo negde do 2020. godine. I ja se nadam da ćemo na kraju 2020. godine biti jedan mali evropski grad već, što je bilo pre 20 godine nezamislivo. Tad smo imali, i ja često to koristim, miris turske kasabe ili miris proklete avlije, a sad ćemo u roku od dve decenije imati osjećaj da živimo u evropskom gradu. Naravno, tome je doprinela i razvoj, tome je doprinela i razvoj infrastrukture, kao što je Koridor 10 će u to vreme biti završen. Michelin je napravio svoju novu fabriku, siguran sam da će do tad biti rešen i problem tekstilne industrije, još neki novi pogoni i nove industrijske zone će se napraviti i Pirot će zaista izgledati mnogo drugačije. To je cilj ne samo za 2017. nego i za naredne 2 do 3 godine. Najveći projekat u oblasti infrastrukture što se tiče javno-komunalnog sektora u budućnosti će biti fabrika za prečišćavanje otpadnih voda, to je sigurno. Mi to ne možemo sami, nemamo para za to, a nismo ni voljni da dižemo skupe kredite, a imamo i predugovor sa KfW-om. Taj predugovor sa KfW-om stoji u nekim fiokama u nekoj državnoj administraciji već dosta dugo. Mi smo već to trebali da pretočimo u ugovor, ali me raduje da su neki gradovi koji su potpisali pre nas, a koji su takođe čekali jedno vreme, krenuli u realizaciju tih projekata. To je projekat između 8 i 10 miliona eura, ali ćemo mi realizaciju tog projekta, koji se nadam se da će se takođe u tom nekom vremenskom periodu 2020. realizovati, biti, što sam ja isto jednom prilikom rekao, ekološki spremni za Evropu, s obzirom da nećemo imati veće ekološke probleme u Pirotu. A u tom nekom periodu ćemo krenuti da pravimo i novo telo deponije, s obzirom da treba da se razmišlja dugoročno, iako će ovo još biti u funkciji. To plana će završiti sigurno do tada priključak i ATP kotlarnice na kotlarnicu centrala. Izmenit ćemo sve podstanice i ona će biti u budućnosti preusmerena da može da koristi druga vrsta goriva osim mazuta, da vidimo da li možemo da koristimo gas, pa čak i biomasu, to je cilj što se tiče toplane. A što se tiče komunalca, oni samo treba da osavremenjavaju svoj sistem i učine svoj sistem što je moguće racionalniji i efikasniji, s tim što ne znamo šta će država odlučiti oko privatizacije javno-komunalnog sektora, ali to na kraju krajeva mi ne treba ni da brinemo, o tome će briniti država. Što se tiče direkcije ili javnog preduzeća za planiranje, njihov zadatak je da urbanistički planiraju dobro grad i da pomažu gradskoj upravi u sprovođenju investicija koji će sigurno biti u narednom periodu puno kao što su i do sada bili. Koliko mogu da iz svega ovoga što ste rekli zaključim, vi smatrate da će 2017. pobediti 2016. Pa uvek treba težiti da igrate bolje. Da li će pobediti ili neće, vidjet ćemo, ali će sigurno biti stabilna godina, zato što smo stabilno projektovali budžet i evo danas je 30. decembar, danas na računu imamo preko 200 miliona dinara, što ćemo preneti u 1. januar sledeće godine, vidjet ćemo od toga koliko je namenski prenešenog novca, pošto postoje, da kažem, neki repovi uvek, ali to nisu veliki repovi, neke namenske sredstva, repovi u smislu da nešto niste platili i prenesete namenski budžetskim korisnicima. I više puta sam do sada rekao, gotovo sam siguran da će tako biti, da ćemo blizu 160 miliona dinara već u februaru rasporediti za investicije i najviše za investicije. Očekuje nas probijanje ulice Ćirila i Metodije, očekuje nas potpuno završetak kružnog toka kod Kasarne, očekuje nas uređenje kružnog toka kod Čerge, tamo ima još dosta problema imovinske prirode, ali ćemo pokušati da to rešimo u najvećem delu i na taj način završamo saobraćajni prsten drugi ring oko grada. To su neki veći infrastrukturalni projekti i očekujem da završimo priču koju smo krenuli ka selima. Dakle, hoćemo da asfaltiramo ono parče koje je ostalo od Belskog mosta ka selu Gostuša, zato što to treba da uradimo, a i zato što hoćemo da
i dalje promovišemo selo Gostuša kao kameno selo. Očekuju nas još neki putni pravci ka selima i evo, budite i vi ovako i svedok i postavite pitanje da li ima mnogo krupnih problema u Pirotu sada, na kraju 2016. Nema ih. Pa naravno da jesam, evo još već u januaru imamo sastanke sa delegatima koji dolaze iz Brisela i Saveta Evrope, ja sam član tog tima, ja sam zamenik člana delegacije u Savetu Evrope ispred stalne konferencije gradova i opština. Prošle godine nismo išli na jedan sastanak u Strasbur, ja mislim, zato što smo imali obaveze u Pirotu, ali već u 2017. očekujem sa njima razgovore. To su razgovori koji već prevazilaze nivo Pirota, nisu vezani samo za Pirot, nego za opšti ambijent lokalne samouprave u Srbiji u procesu pridruživanja Srbije Evropskoj uniji, ali ja neću uopšte da dajem sebi na prevelikom značaju, samo sam postaknut vašim pitanjem rekao da ćemo već u januaru pričati sa ljudima iz Saveta Evrope, možda ćemo čak i biti domaćini nekih ljudi koji na bazi tih poseta i na bazi nekoliko lokalne samouprave stiču utisak o celokupnom sistemu lokalne samouprave u Srbiji. I na kraju, po tradiciji, ćete u noći kad ulazimo u novu godinu biti na trgu sa našim sugrađanima. 2. januara već imate prve aktivnosti, bit ćete u porodilištu Pirotske bolnice, pa evo, da tim detaljima na neki način uđemo u 2017. u smislu vaših čestitki, a evo ove poruke smo već čuli. U toku novogodišnje noći predsednik Skupštine grada Milan Popović će sa načelnikom policije obići sve dežurne radnike koji i u toku noći 31. na 1. rade. Ja ću biti i na trgu. 2. januara smo u bolnici da sa direktorom vodovoda, kao je po običaju, poklonimo paketiće novorođenim bebama. Raduje me činjenica da ih ima više u 2016. nego u 2015. Raduje me činjenica da trenutno sad kad smo zvali bolnicu ima 15 žena koje čekaju prinove. To su lepe stvari, ali to sa druge strane govori da mi nastavljamo da radimo onako kako smo evo i do sada u toku vašeg razgovora. Ako sam da se pridružim čestitke koje ćete sada poslati našim sugrađanima, želim samo da dodam što je jako bitno, da do sada ili u godine koje odlazi smo izuzetno imali dobre ocene od ljudi van Pirota. Imam utisak da mi Piroćanci bi trebalo da se više poštujemo i vrednujemo ono što radimo. Možda je to deo nekog našeg karaktera, ali ajde da ga menjamo. Ajde, ja sam spreman da ga menjamo i stalno ljudima poručujem da malo više obrate pažnju na svoje prijatelje, svoje rođake, odnose među njima, da budemo malo više tolerantni i to im želim u 2017. godini. Želim im puno zdravlja, rada na sebi i uspehe u svakom smislu.